Evo, dragi moj, rekao sam da ću praviti danas i salatu, isto za onaj krompir sa susamom i sa kukuruznim brašnom i paprikom. Znači, uz njega ja pravim danas ovu salatu u koju ide ovako, malo praziluka, malo crnog luka, znači tek malo. Znači, ja sam možda jedan mali ovaj luk sam našla, ljubičasti, i praziluka, samo malo sam ocekla, znači od one jedne stabljike. Ide kukuruz šećerac, ide pasulj, ovaj ljubičasti, ja sam ga kuvala, znači nije iz konzera, nego sam kuvala, tako da znate. Onda ide malo paradajza, krastavca, isto sve sitno iseckano, i ide malo paprike. Znači, možete čak i ljutu da stavite, ali ja ću možda tek malo kasnije stavim za moje, pošto ja baš ne volim ljutu, i ne znam tako puno da jedem. Znači, to ide sve. Znači, od začina, kao što znate, moj uvijek morska sol, maslinovo ulje i limunov sok. Znači, to su moji začini. E sad ovo sve stavimo. I sa ovim, idealno ide isto ko jede, znači, feta sir. S ovim jako, jako lepo, kažem vam, ko jede. Ja mogu da jedem tofu, ali se nešto ne jede baš danas to. Znači, stavimo sve unutra. I kao što znate, kao i uvijek, izmeša se. Začini, izmešaj to. Znači, još malo da ovo skinem tako tu. Znači, samo ubacimo sve u činiju. Papriku isto. To je cijela mudrost. Soli znači stavimo. Morska sol. Stavimo maslinovo ulje. E sad možete ovdje da dodate isto ko voli pešan. Ja ga nešto u zadnje vrijeme, ne znam, prejak mi je nekako uopšte. Valjda u onim sokovima već mi se malo ogadio. Možete da stavite na primjer i bosiljak. Unutra isto isteckanje. Možete da stavite malo rukole. Tek toliko nešto zeleno da ima. Ja sad neću ništa. Imam kući bosiljak i sve, znači limunov sok dodajemo još. Tako samo da vam kažem šta možete, znači po vašem uvijek. Ne morate vi baš da imate sad ni paradajz kući, ne morate znači ono baš sve, nego ono što imate to i stavite unutra. Važno znači ova salata se najviše bazira na ovom pasulju i na kukuruzu, znači toga ima najviše, to dominira u ovoj salati. Zato sam rekao da je najbolje uz krompir. A možete da jedete i ovako samo sa hlebom. Znači, to je to. Salata je gotova. Možete staviti malo i bibere isto. Ja ga ne stavljam, ali možete. Znači, paše isto s ovim. I to je to. Znači, salata je gotova. Koja ide uz krompira, poslije ću vam pokazati kako. Evo, samo da vidite. Znači, salata je gotova. I to je cela mudrost. Znači, jako jednostavno, jako brzo, znači najviše se potroši vremena u tom seckanju, pripremanju, ovo sve drugo ide brzo. Eto, dragi moji, toliko, znači za danas sam vam napravila dva jela, poslije ću vam pokazati samo uz krompir ovu salatu, a ovo neka bude ovako samo, znači za video da se ima za salatu jednu koja je jako zdrava isto i jako ukusna. Kažem vam, znači ko voli može uz ovo da stavi feta sir. Znači, feta sir ide najbolje uz ovo. Možete da stavite i tofu. Znači, ko ne jede, ko je vegan, može da stavi i tofu. Ali, kažem, najbolje paše, znači, feta sir. Eto, toliko. Znači, iseckate na kockice i to je to. Umešate zajedno unutra salatu. Eto, toliko, dragi moji. Pa, do skorog viđenja. Ćao! Evo kako izgleda na kraju. Kad sam stavila u činicu. Stavite malo bosiljka, i to je to.